I poslije se ovdje muđa. Šaj sam, hvala sa vama. To je počinjen kanal. Izvinite ako sam vas razočarao. Ovdje igrice su sve. Gledajte Happy Wheels. Pokemon trening. Wow. Sad vidimo negdje ovdje kod pa nešto se mrgudi. Ej, mrgude je. Šta ti je? Šta lebdiš? O, ne, to je bila zamka. Nećeš Pikachu. Boga mi. Ja sam našao Pokemon. I hvala Pikachu. Pikachu! Wow. Mislim da znam ko je sljedeći Pokemon. O da, ne znam. O. To je bilo baš za malo. Idemo dalje. Brum. Čudo, ovo i da ne mašina. Baš nelogično. O ne, sad će ovo da me gurne. Sad sam nagrabao. Cirko sam. Ispao sam. To, još sam u igri. Čekaj, ako sam pukao skroz naskroz. Wow. Idemo. Kupim. I ovo će početi neko odbrojavanje. 3, 2, 1. Pljas. Ovo će boleti. Sam se nadam da se neću otkačiti od vagona do kraja. Guraj. Ok. Sad stvarno guraj. Ovo mi se neki delić snašao ispod točka. Onda ćemo malo da poguramo nazad. Ćemo pređemo preko tog dela. To bih rekao da je neki moj del možda. To. Ispravili smo se. Au. Imam sreću što mi je ova... Wow. Što sam zakačen za vagon. Da nisam. Jer da nisam, sada bih već bio mrtav u veliko. And I'm crazy what you making. Loka. Šaj se malo sa vama, ne brinite, horor je završen, nećete slušati više mene kako pevam. Ajde, čoveče. Ajde. Guraj. Evo ga.
A, ne, da. Koji sam ja sreće. Ili nisam. Oh my god. Sam malo. I valjda će sad final. Jeste. Final shutdown. I vreme je da hodamo. Ne! Au! Baš na finalnom smo pukli. Koji smo mi useri? Onda nećemo. Tako. Da ćemo sad lepo ovako. Toga ćemo, ajmo ovo kaže. Ne, ovo. Ovo je veoma važno izbor, znači izaberite njega. Ali, pošto su meni, ne, aha, jest. Meni su njih dvojica najdraži, tako da ću njih dvojicu i da izaberem. Sad im ovdje pišu stvari ovdje pišu neke komande. Što sam ja našao? Well, okej. Ne tu. Šta se dešava? Što me nema? Gdje sam ja? Evo me. Sin i Čale. Sine, jesi tu? Vati Čale! Da, dobro, samo vidim da si tu. Sine, ajde da te provozam. Nemoj Čale, težak si 200 kila. Idemo opet, Pazi se, sine, ovo može boli. Čale, bolje se čuvam ovog znaka, ovaj znak. Mene nešto upozorava koliko ja znam. I padamo sa sinom. I padamo i prespali smo se. Okej. Igramo opet. Ajde, sinak. Au. Već sam se polomio. Koja fora? Voziš bicikl u kući. Ovo je stvarno nerealno. Biciklista prati auto. To čisto sumnjam da bi mogu. Ko je izgubio nogu, ja ili on? On, dobro je. To nam je i posao. Ne volim tako uvijek da se igram sa sinom. Sad dok neko nasrada sad, ne znam na kraju ko. Tako. Lepo, sinak. Idemo! League of Legends! A zašto se uvijek otkači? To mi nije stvarno jasno. I sin je plus ostao na bicikli. Koja je ovo fora? Ja sam preživio. Ovo je nešto baš glupo izgleda. Ja već pucam. Njemu puče glava. Meni puče ruka. I pukli smo. I da ćemo neki glupi. Ovo su neki glupi. Može ovo. Evo. Dobro, ovo je bio otprilike kraj ove epizode Happy Wheels. Vidimo se kasnije. Lajkujte, komentarišite, dislajkujte i pogotovo subscriberujte.